Aleksandra Nikolić priznala je Jovani Tomić Matoroj da strahuje od reakcije Dejana Dragojevića zbog zbližavanja sa Filipom Carom. Znala sam da će ova godina da mi presedne, rekla je Aleks. Monotonija tišina, a onda se sve desi, pa te adrenalin udari. Ja sam mislila da nikada neću imati normalnu vezu, došla je Sanja, a onda sam prelomila. Lepo je kada ti se neko daje 100%, kazala je Matora. Mislim da je njemu Caru zanimljiva ova moja situacija, rekla je Aleks. Ne, priznao mi je da nije mogao ni da zamisli da će ovo da mu se desi, kazala je Matora. Zakleo mi se u majku da nema pojma šta mu je, sad ne znam, istakla je Aleks. To je i meni rekao, kazala je Matora. Moram da presečem, znam ja kako to sve ide, izolacija pa dalje, rekla je Aleks. Mićina igra istine ide kasnije, dodala je Matora. Neću ni da igram, kazala je Aleks. Mića se zna svakako, nemaš puno izbora, to ti je što ti je, dodala je Matora. Moja najmanja greška je tuđa od milion tuđih, istakla je Aleks. Sve sam ti to ja rekla, pitao me šta ima između tebe, Zvezdana i Marka, rekla sam mu da nema veze sa vezom sve to, rekla je Matora. Mogu da zamislim kako se neko napolju osjeća, nije trebalo da budem ovde, kazala je Aleks. Sad si tu gde si, bori se, nema predaje, rekla je Matora. Osjećam grižu savest, nisam smela ovo sebi da dozvolim, rekla je Aleks. Tvoj dečko i tvoja veza ti je na prvom mestu, treba da se izviniš i kažeš Filipu da nemaš šta da tražiš pored njega, kazala je Matora. To sam mu rekla, istakla je Aleks i dodala. Kontaš se sa nekim u pogledu, ne mogu da ti objasnim to, majke mi, Matora, teško mi je, nekoga sam dovela u neprijatnu situaciju, a ne mislim da je ovo razlog da me neko ostavi, rekla je Aleks. Ne znam, ne gledam u pasulj, ja bih crkla, priznala je Matora.